Vaterpolo reprezentacija Srbije osvojila je zlatnu medalju na prvim evropskim igrama u Baku, pošto je u finalu savladala Španiju sa 8-7. Vaterpolisti su tako Srbiji doneli 7. zlato, odnosno 11. odličje na ovom takmičenju, prvo kolektivnim sportovima. Srpski tim je potvrdio da je uzrastu 17-godišnjaka neprikosnoven u Evropi i da selekcija ne treba da brine za budućnost. U Baku je i naša koleginica Jovana Nerić. Baku je u znaku Srbije. Srpski vaterpolisti osvojili su zlato u duelu sa Španijom. Evo kakvi su njihovi utisci bili posle meča. Ovo, za ovo smo se spremali već 2 meseca. Bilo je raznih uspona i padova na pripremnim turnirima. Jedan smo osvojili, jedan smo nažalost izgubili, bili smo poslednji od 5 ekipa. Ali dalje verom, željom i voljom, i znamo da su ovo prve evropske igre, mi smo jednostavno želeli da ih osvojimo. Posle poraza u grupi Španije, a da kažem, bile malo sukobe među igrača, ali nema veze, mislim, mi smo Srbija, podigli smo se i sve nam se ovo vratilo. Iz Bakua za televiziju Pink, Jovana Nerić.